Ađe, pogubiste nas, junake, stoko pogana. Sram vas bilo, puh! Ne kenjaj! Koji si ti čovjek? Žuriš mi nož dok me ljubiš. Sredoje, ispala mi trija, Sredoje. Izdrži, Krco. Majko milo. Krco, ne budi žena. O, živote moj. O, nesrećo moja. A taman zakupio limuzinu. Žirko, evo ja sam vratio sve na svoje mjesto. O, nesrećo moja. Ja ću da preživim. Ućiš kurac. O, majko moja. O, limuzina moja. Jebala te švacka limuzina. Da te jebala, evo ti. Mirko, pa malo ti još da si mene ubio, ne grebi mi auto, Mirko, ne, auto. Dobro jutro, moj Delio. Petko Čoro! Šta je? Nisi se još spremio, a? Ovo je slepac Ratko je za ludaru. Jebeši matere. 3 godine u Mardelju, samo što mariše kamione da ih voze. Ne razumiješ ti to, Rambo. Džaba je. Jebeši matere ako mu se izlazi. Provali? Lud! Lud! Ima i potvrdu. Kako ono? Pa misliš da daltonizam? A pa to ti je nešto drugo, Rambo je. Spreman sam. Doktore, sve najbolje. Hvala. I tebi, Rambo, i nemoj mnogo da zlostavljaš doktora. Ma jebi se, majmune. I zajebi kamione! E pa, Suzana? Graviditet. Molim? Ne moguće. Neka greška u pitanju. Nije, zaista. Nemoguće. Mislim, kad može abortus? Za 3 nedelje. Kasno, čoveče, si lud. Misliš, što da radim? Razmislite o svemu, dobro. Da li baš abortus? O čemu ti pričaš, čoveče? Kako hoćete. Dubrovnik, si ti normalno? Gde su moje pare? Suzana, ti vidiš šta se dešava. Ne gledaš televiziju, zemlja se raspada. Može i Rade izbije. Boli me, bre, dupe za rad, reci gde si mi sakrio lovu, jel čuješ? Suzana, si? Gde su mi pare? Novac ti je na sigurno. Nisi valjda propio 2000 maraka? Ložio sam i tvoj moj novac u privatnu banku koju je osnovao sin generala Kukolja. Bilo na televiziji. Za godinu dana imaćeš 6240 maraka. Za godinu dana imaću 6240 kuraca. Čale, ko si ti komad budala? Tražim sina u Vrnitije kao motor, a ništa ne znam o njemu. Ups! Ma radit ću šta god. Crtaću portrete, prodavat ću kiču, pejzaže, pevat ću bilo šta, ali idem na more. Samo preko mene mrtvog. Tatice. Ajde, ne kukaj, nisi valjda planirala da praviš još deca, a? Udri brusli, tepaj brusli, obedi gi svi. Ne daj nikom da proživi, ove kolaži. Udri brusli, tepaj brusli, obedi gi svi. Ne daj nikom da preživi ove glasi.
majko mila, šta sad? Majko mila. Dobro. Šta je dobro, kretenu kretenski? Pa nisi mrtva, nisi kviknula. Molim? Nisi mrtva. Ti si razočaran, jel? Nisam uopšte, kažem, dobro je. Šta dobro, super. Pa šta bi ja sad da si ti tu mene skviknula, ja bi se sjebao totalno. Sjebo bi se? A ja? Ja se sjebem i kad kjera zgazim, a kamoli osobu. Sjebaćeš se kad te prijavim pandurima, debilčino! Nemoj, molim, nemoj materiti, stani, vidi. Ajde se pomenimo, odavde da me poginemo. Vidi, pa nemoj da se ljutiš. Pa ništa ti ne fali, samo malo tu što si nešto... Au, pičku materinu, možda mi ostane ožiljak, čoveče. Pa nije to ništa, pa ne da si mogla poginuti, mogla si i glavu izgubiti, znaš. Jebem ti mater, Nemoj tako, ženska glavo, stani Bona, stani. O jebote. Aj, jebem ti mater, kilavu. Aj. Ako nećeš da te prijavim, vozi me do mora. A to ne, to nikako. Ja uvijek vozim sam i nikad ne prijemam nikog, to je jasno? Šta ti uopšte voziš? Kamion. Mercedes-Benz 12-13 model od prije 2 godine, 89 tip B, 165 konja. Mislim, šta prevoziš, čoveče? A to? Nemam pojma. Šta je bilo, Bona? Šta ti je? A? Dobro? Možda imaš potres mozga. A? Pazi na preslake, nemoj samo po preslakama. Dobro je. Možda ti pridržim čelo. Neću piškim na putu, seljačino bosansko. Nemoj tako, alo. Možeš valjda iz nekog grma pišat. Nisam čuvala ovce s tobom da piškim iza grma, čobane. Vozi me da vodite brzo. Dobro. Dobro je. Ja ne mislim da nas pobiješ. Sad ćeš ti vidjeti ko je čoban. Možda ti kupim sladoled. Jesi moron. Ali to je baš lepo od tebe. Ajde, kupi mi sladoled. Koji ćeš? Što mrzim da odlučujem. Evo, uzit ću ovaj crveni. Ne znam ti ja to, moraš mi pokazati koji je crveni, da znam reći. Ne znaš koji je crveni? Ne znam, ja sam daltonista. Ne vidim boje, sve mi crno-bijelo. Zajebavaš. Ne zajebavam. Majke ti. Titani. Što ono kao crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet. Crno-bijeli svijet. Alo, Antis, odi vamo. Koje su mi boje nokti? Ne znam. A koje je boje kamion? Sive. Sive koji sve ostalo. Sivo. A stvari jesu u bojama. Ma otkud znaš? Kako znaš? Znam, vidim. Nas koji vidimo boje je puno, a vas da to niste malo. Zato smo mi normalni i u pravu smo, a vi ste bolesni. Kaka je? Jebote, šaban. Ju tako pišaća. Gdje je držao baci kroz vodu?
Jebote. Šta to bi? Čoveče, ali je roknulo. Šta je ovo, bakšiš? Ne kontam, zašto je bakšiš? Jaro, vidi šta idete! Stani, ej! Platić, stani! Kamion, ej, platić! Neki prikaz, Juri. Bože, dinamita još! A dinamita, ej! Jebem te gluva, dinamita! Pas crveno! Vidiš crveno debilu u čoravi? Jebalo te crveno. Zbog njega mi ne daju vozač. Mi ga po ovoj klizanici stigo. Sreća da je mrtav. Gdje je tu sreća džoga te vlentavi? Mislim, sreća da je već bio mrtav, da nije bio živ, to mislim. Pa da je živ, ne bi ga se ranjivo, jebem te pametna. Aj sad, bjež odavle dok te nisam likvidirao. Jadni moj Danga, kako sam te bio picno, bio si ljepši nek živ. A sad, džaba je. Sad je džabe, sve te mogu jebat. Nemoj tako, pa šta mu fali? Vidi ga kakav je, super izgleda, ko sa svadbe. Ne diraj ga! Šta ti je to trebalo? Ubij me ako znam. Ne bi ja, ali moram. Ti si me natjerao. Ja te natjerao? Pa nemoj sebe da lažeš, nisam ja takav. Ja tebe ne bi nikad natjerao da me ubiješ, ne bi nikad majke mi. Evo, ubij me ako lažem. Lažeš. I ti si njihov. Što si ga dirao? Ček, stani, nisam ja ničiji. Slušaj, nisam ja odavle, uopšte. Slušaj, gledaj, vidi. Bez veze ti je da me ubiješ. Totalno bez veze. Mislim, pogledaj realno. Zar nije? Nije. Vidi, mogu ti pomognem šta god ti treba. Ako hoćeš da prevezem i tebe i Dangu, gdje god hoćete. A? Dobro. Slušaj, treba da prošvercujemo Dangu. Volio jednu njihovu, pa ga slučajno koknuli na jednoj svadbi. Hoću da ga vratim kući. Ja sam uzela što treba, ti samo plati. Šta je ovo? 2200. Pa daj nam 2 paštete, frta ljeba iz ostala parizera. Ja ta govna neću da jedem. Dobro, ajde. Dena, plati mi ovo čuda. Ne, nemoj, molim te, tvoje su pare, ti uzmi po svom. Pa šta sereš u pičku materinu? S kravama, bre, tako pričat, jasno? Koliko? 2250, nije bekcicija. Ukrala, banjančića hladnu. Moja ustan, gledaš, Bog se pokušao. To je Danga, ovo ti je rođak Kundak. Šta s njim? Ubila ga ljubav. Napio se čovjek. Ratko, stani, hoću da izađem. Nemojte, drugarice, bit će miran Danga, evo, držim ga ja. Ratko! Ajde, jarane, dosta smo odmakli. Gdje ti ostavi? Eno, na vrone čuki. Crni Danga, vas da si kuku napado. Ni mrtav da se smiriš. Prošla je njegova, drugarice. Danas svaki mjesto kite gleda pušku da digne. Pogubite njina pizza mlada. Ti crtaš? Daj da vidim. Mrake. Nema veze, nakon ne vidim boje. To što kažeš. Jebote. A ti si umjetnik. Ne seri, budalo. To je đubre za kretene, s razglednice precrtano. Svejedno. Evo, ova mi se najviše sviđa. Još kad bi video u boji, iha. A bi li ti meni ovo prodala? Poklonit ću ti.
Pa kad stignem. Banja di Luka. Banja Luka na moru, gdje to ima? U Italiji. Lijepo crtaš. Lijepo i pjevaš. I tako, mislim, lijepa si. Buraziru, još cigaretu? Ima, kako već biti za kolegu važda? Gdje bi ti za auto s beogradskim tablicama? To, stan da ti dam nešto iza veze. Jel šta vozi? Klozetske šolje, bide, italijanske kade, nameštaj, sve iz generalskih stanova, od Slovenije do Splita, evakuacije. Jebavaš? A gde ste vi krenuli? Dubrovnik. Kakav Dubrovnik? Njihove kontrole su na putu, nikoga ne puštaju. Nema šanse da prođete Hercegovinu. Jao, krastavčići, obožavam krastavčići, hvala. Aj srećno. I tebi. Jel, koliko brojiš? 32. A kad se skinem, Juga me više videti neće. Aj, čao. Sitno! Livada, sanjiva se, budi, sanjiva se, budi. Livada. Usporeno, proverit ćemo. Boga mi, nije lago onaj. Šta ćemo sad? Vidi onaj, šta sam konto, ima tu još malo jedna raskrica, pa sam htio da te pitam, da ne bi išli kroz tu Hercegovinu, znaš? Mogla bi ti na more neđe drugo, kontaš, mislim neđe na sjever, tamo ti je mirnije, a? Misliš Istra, a? Poreči to? Ja, može, Poreč, to. Mada ja sam konto Italiju, zamisli Italija, joj majko. Fiat radi kamione s Volvom najmanje 300 konja. Autoputevi, pičiš, pa nema kraja. Nemam pasoš. Nemam ni ja, ali mogu sredit ovako. Ma ne, moram da se vratim za Beograd za 2 nedelje. Ali Poreč, može, Poreč je cool. Ajmo, kuglica mala, lov vam dala. Sreća oče svako ko igra kod Grbavog. Ajmo, izvolite. Srednja ili desna? Pa nemojte mi srednja, pa gledam ja jebom ga ti srednja desna. Ajde, nemoj ovdje. Gdje ćeš? Ne brkaj, mi će ruke, ništa. Ajde. Izvolite. Op, jeb ga, pa nema sreće. Materio jebem. Nemoj, baca. Gdje je Grbavi? Pa ti si meni našio zajebavati. Nisam materio mi jebo. Pa ti si meni našio zajebavati. Nemoj, care, molim, pa to mi je 7 dana što sam radio, jebo ti, nemoj. Gdje Anamo? Gdje? Anamo! Hođe! Šefe! Dobar dan. Dobar dan. Ima vrućine? Pomalo. Boga mi, vazduh trepti kao da nebo gori. Sprema se Oluja. Poslao te cobe, a? Možda. Šta bole možda? Kako možda? Pa možda, mislim, more biti, ali ne mora da znači. Danas su svi riješili da me jebu. To je čudo. Izlazi van! Izlazi van, odmah! Dobro. Evo u redu, nema frke. Šta ti čoveče kosi bre ti, a? Ti, mala, da šutiš. Da te ne bi karali u šupak. Momentalno! Sva 4, čula!
Hajmo sad ispod ove. Jesam li rekao? Vazduh trepti kao da nebo gori. Jesam. Šta si ti rekao? Srema se oluje. Znači šta? Poslao te cobe, jel? Jel. Pa je to bilo teško. Pa eto, poslao ga cobe. Ubijte ga odmah. Nije, kakav cobe, ne znaš glave ko je taj, života mi. Ne znaš. Jelice, pretražite kamion. Važi. Ajde. Ček. Polako, Bulan. Pa samo reci. Jeste, poslao me cobe da dotvorim oružje onima na gornjoj glavici. Meter vam jebem! Samo to reci gotovo. Ne znam, Bolan, o čemu pričaš. Ne znaš, a 2 put si znao Lozinku, a? Je neću znat Valtera, gledao sam ga u CZ-u 5 puta. Još malo, Ratko, još malo. Ako je oružje u kamionu? Znači da mi jebe mamicu. Upčite. A i ako nije upčite, koji ćeš mi kurac? Ne. Nema, šefe. Možda bi mogli nešto se dogovorimo. Ma dene, sveri materi. Pogriješili smo. Ja ti se izvinjavam. Ali moramo te ubiti, jebi ga. Ma šta ti je, Bolan, nemoj biti takav čovjek, pa nema razloga za to, gdje će ti duša? Stani malo. Čisti. Tatini mami. Ču čovjeka, tatini mami. Pitam jesi li naš ili njihov? Naš? Fino. A koji smo to mi? Ma nemam pojma, pa meni to sve jedno, sve mi isti kurac. Pa ono je sve isto. A kurac Boga mi nije. Skide gaći. Taj film, Boga mi neš gledat. Jeli? Jest. Ajde da vidimo. Dobro. Šta je, panika? Panika mi za vas. Kad vidite pitona, sjebat ćete se totalno. Pazit ću vutru definitivno. Joj, Bolan, jel mogu da ga uzmem za uspomenu? Baš sram te bilo. Šta te zapucam? Čovjek je Tito za sve nas, jebot. Jes, vala. Gospodine, ko si da si? Od danas su svi putevi za tebe otvoreni na ovoj teritoriji, zvanoj Kokina autonomna oblast. Šta je sad, bežite, a? Bežite, šta imam mamicu da vam jebem, da čalete ću da pošaljem, da vas avione ću da pošaljem vojsku, da vas polupa Bremuna da vam polupa. Joj, majko draga. Elvis, idi matera ti probušim gumu. Izvinite, Boga vam. Mi smo inače fini, pošteni ljudi, nego došla ova situacija. Evo, kad završi ovaj velaj, došle kod mene dole u Donju Glavicu. Imam ja kafanu, Monako se zove. A Gigo peče valke ćevape. Za vas je džaba. Mi se ne ljutiš na mene. Šta ti misliš? U pičku materinu, čoveče, jel vidiš šta voziš? Jebote, sreće da ovi nisu vidjeli. Ne krijem imam stopere. Neki grbavac. Pa nije valjda. Ček. Gdje si grbavi, jeba mater svoju ludu? Pa to si ti, Ratko, care, niste prepoznao jebem te u glavu. Kad te pustiše prije? Grbavi, samo si manji posto, samo ti taj ruksak malo porastao. Ajoj, šuti. To prebio, majke. Ma šuti, ne pitaj. Hoćeš me povesti? Hoću, kako neću, normalno. Aj, mate. Ajde. Joj, koja treba, Slušaj, da fino da se ponaša, si čuo, ozbiljno ti kažem. Nema problema, Ratko. Si čuo? Nema problem. Znaš me, jeboj. Znam te, da ti kažem. Ma čit, nisi ti. Nego na ovog Ratka ne računam, on ti se samo na kamione pali. Dok ćeš ti grbavi?
treba bježati odavde, pa bilo gdje. Što i vama dvoma savjetujem. Hoćko špica? Nismo mi zajedno. Samo slučajno zajedno. Lovio jedan čovjek ribu, lovio cijeli dan, pa ulovio ribicu zlatnu, pa ulovio ribarski san. Pusti me, reče riba mal, ispunit ću ti jednu želju, provedi život koliko svoj, u pravoj sreći i veselju. Dojdi mi, digi, digi, dojdi mi, digi, digi, di. Dojdi mi, digi, digi, dojdi mi, doj, doj. Ratko, vrate, hvala za vožnju i čuvaj mi ovu malu. Hajde, uzdrav. Nisam te ja molio da se voziš sa mnom. Pun mi je kurac i tebe i ovog mora i ovog puta. Stani, vraćam se za Beograd. Stani mi pored kafane. Možda stanem? Hoću. Možda stvarno da stanem? Hoću! Ti si slučaj za doktora, znaš? Ljubomran si na patuljkaj. A ti si bona luda totalno. Drogeraštica jedna. Evo je vođe. Ne boj se, Bona. Jel ti trebala ti neka pomoć? A, sad ćeš malo da vidiš pravu močugu. A? Odjebite! Sad ću Muriju! Muriju, ne seri! Šalim ja, kupićana! Mirno! Ko se bije, taj se voli! Odjebite, neću! Sam viči, volim sve ste vikali! Sad ću Muriju! Muriju, ne seri! Ti mater, Selečko! Eba! Daj! Jebim, to ne je! Ćao, majku! Šta čekaš, Limun? Ulaz do kamiona! Udri ga, baj! Daj, Bančić! Pazaj, pazaj! Pa izvini, eto, izvini. Što se izvinjavaš? Što se izvinjavaš? Porono je. Što se izvinjavaš? Mislim da je bolničarka. I podosim krvi, ta sranja. Evo kosu da mi ulepiš tim slinom. Ajde, dobro je. Idemo tamo do jezera, da opreš to. A ne, neću to sranje, ne dolazi obzir. Ne dolazi obzir majke. Probaj. Možda vidiš boje. Boje? Aha. Kako to misliš? Probaj, čovječe, to ti je barem šansa. A? Da ne postanem narkoman. Nećeš. Baš suprotno. Ako ne dobiš, postaćeš narkoman. Ne kontam, kako? Marihuana i alkohol su ti lake droge. A sve oko nas su teške droge. Politika, televizija, vesti, loženje na rat. Kokain, heroin, sintelan. Turbofolk, jebote. Demokratija, komunizam, kurac, palac. To su zajebane, teške droge. Ja. Ovo je zezanje u poređenju s tim. Način da ne postaneš narkoman, kapiraš? Jebo, majku, ti škole završila.
Vidi ovo, to, su li ovo boje, a? Ujebote. Vidi ovo. To. Šta to radiš? Crtam tetovažu. Až daju, šta li je? Piton. Ali nemoj pogrešno shvatiti, nisam ja takav, majke mi. Nego ono, prvi kamion što sam vozio, Volvo, imao je pitona na haubi. I tako, htio sam da se pokažem pred rajem, da i to mogu izdržati. I eto, ma glupost totalno. Šta glupost? Baš je cool. Jes cool, vraga. Ja zbog toga nikad nisam htio s djevojkama, ono, eto sve do sad. Pomjeri se tamo. Šta ti je, jebote? Pomjeri se kad ti kažem, čuješ? Ajde. Slušaj, neću da mi budeš sjebana. Hoću da se osjećaš lijepo sa mnom. Zato ću ti dati da probaš. Ali pazi, to ni za kog na svijetu ne bi učinio. Šta da probam? Ne seri da imaš nešto. Naučit ću te da voziš kamion. Da vozim kamion? Ja, Mercedes-Benz. Sjedi za volan slobodno, vjeruj mi. Vidit ćeš, sve će da ti se promijeni, bit će ti super. Kad osjetiš tu moć, kad čuješ taj motor, brate, jebe život. A jebeš život. Ova lijeva papučica, to ti je kvačilo. To pritisni sad do kraja. Tako je. Dobro. I sad polako otpuštaj kvačilo i pritisci gas. Lagano. Evo ga, krećeš. Bravo, majstore. Pazi, volan, gledaj naprijed. Vidiš kako je lako. Eto, voziš. Bravo. To jaja. Normalno. Baš da se jako. Oj, majke, jebe. Dobro je. Eto nas sad samo vozi pravo, nemoj se zajebavati. Dosta. Kaki dosta, vozi slobodno dalje, tek smo počeli. Slobodno. Bravo. Pazi, koči! Negal! Koči! Ubila sam popa. Što ne paziš? Si krštena? Jebi se, ti si kriv! A ne, mislim, ako nisi krštena, onda je svejedno što je pop. To ti je ko da si zgazila bilo kog drugog, kontaž. Ja da sam ga zgazio, ja bi se pravo sjebao, jer ja sam kršten i vjerujem u Boga. Lukni bre, moročino kilova! Ti si kriv, jebem te tu glavu čorovu! Šta ti je ona? Ti ženska glavu, znaš li ti koliko ja godine vozim? I nikad nikog nisam ubio. Pa ti čim si sjela za volan, odmah si napravila sranje. I jedino što znači je pravi sranja. Pusti me! Poršilo! Pa moročino jedna! Kretenu! Djeco! Pope, ti si živ jebo... Djeco, šta to radite? Zato što nas Bog ne čuje zbog našeg julijanskog kalendara. Bože me prosti. I mi i braća Rusi molimo se po našem kalendaru, pa vidi kako nam je. A braća Grci isto pravoslavci. Prešli u novi kalendar i Bog ih čuje. Sve im ide. O čemu se radi? Ja se molim, rećemo Svetom Iliji na njegov dan, ali njega nema, nije tu, jer je tu bio prije 2 nedelje, razumije? Jevrova, kuglovi telefoni. Pa jel nismo mi u pravu, mislim naš stari kalendar. Jo, kako si glup. To ti je ko stari telefonski imenik.
Okrećeš pogrešne brojeve. Ne znam, djeca, ja vam rekao šta je i kako je, a vi vidite. Evo, da vas bolje čuju. Jel nije njemački? Nije, ruski. Onda dobro. Ajte, djeco, s Bogom, bježte, a ti Bože razumije ako možeš. I ako si tu. Ljudi, poslušajte! Ne može naše susjedi! Ovo nije ništa što može da bude. Slušaj vamo, ne zazivajte đavola, jer ako ga zazovete, on će nam svima da prostite sve po spisku. Jel vam jasno? Stari, ovo je Suzana. Ona će biti moja žena. Vidi. Šta je stoka uradila? Majku ili mi jebem. Opa! Ja ga nisam zapamtio. Poginuo je kad sam bio mali, znaš. Stara je poslije otišla s drugim čovjekom. On je puno volio, puno. I na kraju je zadavio. A, u pičku materinu. Pa nije mu valjda ovo grob. Ko će ga znati? Vozio je duplu cisternu s butan gasom. Iz one okuke naišao autobus s nekom ekskurzijom. Zanio se, prešao na njegovu stranu. I Slavlju, šta će? Da ne bi spucao autobus, krene vamo i... bum. A opet kažu ljudi ovdje, kad se nađe neko na cesti u nevolji, noć i nema žive duše, da se odjednom pojavi Slavoljub sve sa cisternom i dođe da pomogne. Ako će ga znati. Vidi njega. Gdje si, Ratko? Jesto ti, jes? Jesam, ja. Pa gdje spala, jebote, ja? Mašala. Da ćemo se uvijeti. Ulago nama. Mala ti je dobra kođavija. I dobro je, brate, da ide to deboj. Ne valja ovdje ništa. Napit. Šibicu da baci, sve bi otišao u pizdu, mater. Oj, evo! Kako je nađo? Ej, ovi izvana pizda i materina. Samo hajcaju ili hajcaju. Vazda smo im gospođe karali, pa sad hoće malo da nam vrati. Jeste. Ajde, živio. Živio. Žalim slučaj. Ovo je za mene. Šuti, dobro da i tebe nisu u neku vojsku stavili. Pa kako će kad ne razlikujem boje? A šta ima da razlikuješ? Građanski rat nema boja. Baš u tome je fol. Da se ne zna ko je ko. Razumiješ? Ajde. Valja. Valja. Šta god ljudima treba da ih uveseli, usreći, zabavi. Ja im to i dam. Jer tako? Jesu. Voli ti ringišpilj, voli ti lizalo, voli ti hekla. Volim, brate, da vidim sretna lica. Da ugodim svima. Takav sam čovjek. Jes. Ja. Pa ja polako da krenem. Gdje ćeš polako? Kako ćeš poći do granice? A? Da onu mapu. Znaš da imaš barikade svuda. Vidi. Prolazit ćeš plaćat oružju. Evo, ovdje na Međeđoj šapi. Tu ćeš reći da te poslao Simo. I daćeš im jedno 100 komada jaja, 5-6 pilića i 10 kokoša. Onda ideš... Čekaj, bolan Švabo, šta pričaš ti? Kakva jaja? Jaja su ti meci. Pilići, pištolji, a kokoše automati, razumiješ? Jel vidiš? Ajde, Jason, ajde reci. A nije, ma ne moram. Tu reci da te poslao Hasan, upamti Hasan. I daj isto, 150. Onda ideš uda i ovdje vidiš. Tu reci Stipe i daj malo više, 120. Oni drže veću dionicu puta. I pazi, tu imaš neku dvojicu Švaba, neki
ko fol, vojni instruktori, jebeni igrači, tu se čuvaj. Eto ti. Ovaj eksploziv, to sačuvaj ako ti će zafali. Možda kod Janeza, na granici s Italijom. Mučka! Ježi ba! Otčulo! Pušta! Godine, pušćaj ga! U redu. U redu je zadačina. Hvala vozi. Irgendwie mag ich den Kerl nicht. Am besten wir legen ihn gleich um. Guck dir den Truck an, das ist ein Mercedes-Benz 1213. Mercedes-Benz? Na und, was soll's? Ja, gut. Das war der Truck des Jahres 1979. Mein Bruder und ich, wir hatten auch einen roten Mercedes-Benz 1213. Ich kann den nicht umlegen. Hey Hans, was ist mit dir los? Jemand, der einen roten Mercedes-Benz 1213 fährt, den kann ich nicht umlegen. Okay, dann leg ich ihn um. Wenn du ihn umlegst, lege ich dich um. Okay. Hey, Mercedes-Benz, die besten Kamionen, die besten. Ja, Mercedes. Oh, Franz Beckenbauer, auf Wiedersehen, Pozdrav. Hey! Beži prema Ronu. Dobro, doćeš? Gdje je druga? Šta je ovo? Jebate, šta je? To je ljubav, ona. Ali šta tutnji? Rat jebote, vježbam u pičku materiju. Kako je moguće? Šuti, Bona, ne pitaj. Ljubav je to, znaš.
Moram nešto da ti kažem. Mali Ratko je crne boje kože. Meni svejedno, ne pravim pitanje. Meni boja ništa ne znači. Thank you.